Pozdrav drugari moji, kako sam počeo kao Branko Kockica nekad, samo što ne kažem taratatira. Dobro mi frizura, a? Kao odličan džak. To me majka, sad će se kad sam bio ono četvrti, peti razred, ono, pa mi zaliže ovako, kao da me krave lizale. To se kaže kao odličan džak. Evo ovako. Teo sam nešto da vam kažem. Aj kao da bude ozbiljan razgovor, mada niste navikli da od mene čujete nešto ozbiljno. Mada i ono što sve što gledate od mene, to je vrlo ozbiljno. Znači ja napišem da bude smiješno, to je živa istina, ozbiljno, osim što je sve parodija na događaje te. Evo ovako. Ja uopšte nisam youtuber. Znači niti pratim zadruge, niti pratim reality. Lažem. Gledao sam Big Brother prijedno 20 godina. Kad se pojavio onaj prvi naš, ali nisam gledao naš, nego sam gledao nemački. Radio sam u nekoj diskoteci, kao konobar, i onda ujutru dođem u 5 sati, nema ništa na TV-u i ide ono uživo, live. Nemački Big Brother. Znači, to je takva navlaka. Je to strašno. Ja sam znao, nemački nemam veze. Znači, engleski tu i tamo nešto mogu da kažem, nemački blage veze. Osim Danke, i banke. To sam gledao, znači, i jednog momenta, posle jedno mesec dana, boga mi, ukapiram da je to klasična navlaka. Znači, gledam nemački Big Brother. I to je još što je najgore. Oni svi spavaju, znate kako ide reality, koji su svi svaki. Znači, 24 sata, oni svi spavaju, ne mrdaju. I ja gledam onako, dok ne zaspim, dođem recimo 5 sati kući, pola 6 dok pazar tamo prebrojimo, sve što uradimo popis, i ja gledam do 7 sati, znači sad tipo ja gledam, ne znam šta gledam uopšte. Gledam bele čaršove kako spavaju. I posle toga, znači, samo sam rekao ne, doviđenja, prijatno, dođem kući, pustim snijeg, ako treba na televiziji, da bude i zaspim. Šta ste da vam kažem? Znači, svaki reality, Big Brother taj postoji 100 godina, znači, sve emisije ovo što gledate. Mislim, ovo što pričam znaju to sigurno jedno 70% ljudi. Malo starih, ovi klinci ne znam. Klinci podrazumijem 16, 17, 18, 19. Oni moji kanali ne gledaju, uopšte možda neko, ali uglavnom gledaju ljudi od 30 godina. Vidim po statistici, znači tu je od 30, 35, 45, 55, 65, nema veze. 65 još i najgore, sad ko ima Android, on kuca poruke ovde, u komentare i ne znam šta. Kevi Ćale moji normalno gledaju zadrugu, ali ne komentarišu. Znači, Ćale i ne može, on još nosi onu Nokia, onu 3110. Ono, samo kao je šalo i zdravo. Čak i ne pritisne dugme da spusti slušalicu. Imaju fiksni i dalje. Ali šta je problem glavni? Evo ovako sam počeo. Znači, drug jedan moj, igrali smo futbol zajedno, povučen tih. To je bilo, recimo, šta znam, 16, 17, 18 godina kad smo počeli da ludimo, ajmo kafići, diskoteke. Diskoteke nisu ni bile, bilo dva splava u mom gradu. On posle treninga kući, uči dečko, znači, gleda TV. Kompjuteri tad nisu ni bili, bio Commodore neki tamo stari, nešto, igraš igrice, ja sam to zvao čikice, igrice. A deca sad, ako neko dete gleda, mada ja sam tamo obeležio, nije za decu kanal, mada nigde ne psujem, nigde ništa, ne, znači, nema golotinje, nema, sve se pridržavam, znači, što YouTube traži, na nacionalnoj osnovi tek, jer sve ljudi na ovom svetu volim, ja sam živao i u staroj Jugoslaviji, letao sam na Braču, Hvaru, u Crikvenici, Makarskoj, gore Portorož, ne znam gde sve nisam bio. Išli smo vozom, najlepše letovanje, najlepša mladost moja, znači, ta naša generacija, recimo. Što je mogla sebi da priušti. Sad klinci ide, kažem mom sinu, znači, 20 godina, idi vozom, bre, da viš koja je lepota. Možeš da pušiš, možeš se šetiš kroz kupe, WC ti tu, ne idemo autobusom ili ako nema kola i ne znam šta je ovo ono. Autobusom, ovo mi stane kada on hoće, znači
pišam u sebi. E, bukvalno. Možda pušiš u vozu komotno, ako si pušač ko ja, ovaj, u autobusu nema. Čak sa jednom išli smo na što Jonsko more, na što daleko, 900 km, pa sam ušao u autobus, dole imaju onaj WC, ušao sam unutra, samo tri dima da povuče. Oni kao šatro imaju kao no, signalizator, kao pa kad vidi vozač, kao upali mu se lampica, kad oseti dim, jeste, aha. Kao da ja palim tamo, pravim roštilj u WC-u. Tri dima mi dosta, nema veze. I to je jedini porok koji imam, znači kocku ništa, kladionicu, ne znam da igram. O, i nekad kad su bili oni poker aparati, znači nemam blage veze, gledam drugar moje igre pored mene, tu ja ne znam šta sad tu treba on. Volio i da kocka išao na rulet. Znači samo, idem do WC-a, igre i ti umjesto mene, ba beži bre tamo. Sednem ja za šankle po svojim drugarom, konobarom, pričamo, mi ćaskamo, ja mu čuvam pare samo tamo iz realizacije. E sad, se vratim na priču. Znači, taj moj drug otvori YouTube kanal, nisam ni znao, nemam pojma, i sestra mi pošalje poruku sa nekim njegovim klipom. I sad on priča, pošto radi u Beogradu, znači ima 45 km od Beograda, on u toku vožnje, dok se snima, dosadno mu valjda, i priča. Ali šta priča? Znači, samo da bi nabio on minute. On priča njegov život. A ja njegov život dobro znam. Ja i on smo i dalje dobri drugari, super i on dečko je ovo ono. Ali nije za to. Nešto je hteo je, valjda, nemam pojma. Priča njegov život kao u mladosti. Znaš. Šta je on to? Ribe, čuda, diskoteke, ludila. Sve i svašta. A ja ga znam, znači, od 15. godine, ono, futbol kad smo igrali, nemam pojma. Znači, kuća, trening, čak neki put dva puta treniram. Posle otišao, napredovao je on u futbolu dosta, ja sam batalio s 18 godina. Sve što su, posle vojske, doviđenje prijatno. Znači, sve što vole mladi, ajmo kafići, ajmo ovamo, tamo. Radio ko konobar, odmah posle vojske sam našao posao, znači, bilo šta da radim, nema veze. Sad radim u državnoj nekoj firmi, nije ni važno. I već 10 godina ne radim, možda i više, 12 konobar, da li kafići, da li diskoteke. E sad, i kad sam ja video šta on priča, znači drži, kao šator drži pažnju ljudima. Treba mu, znači, sigurno jedno 45 minuta do Beograda. U 45 minuta dok vozi, on priča, stavi mobilni i priča. I sad lupa laže, znači to se čuje Bože. Neke ribe spominje, čak spominje i imena, mi znamo normalno, grad mi nije mali, ali nije ni veliki, ali mi iz centra grada se znamo svi. I ja kad sam video šta mu priča i šta laže, znači to je strašno. I ja pitam sestru, reko, da li ovo normalno, ovo kaže, što bre ljudi, kaže, uzimaju pare na to. Evo sad svako možda otvori YouTube i da lupa, da sere, da priča, da laže, da munta, da... Dobro. Reku, da govorim se, sestri, reku, aj reku ti meni otvori YouTube. Što nemam pojma, ne znam, ni lozinka koja mi je tamo, ne znam, ništa ono. Daj, otvori ona manje na kompjuteru tamo. Ja ne koristim ni kompjuter, viš da vi ja nemam one smajliće pa da ubacujem, pa da sečem, pa da nastavljam da ovo. Znači ništa to, ne zaboravim. Aj lozinka, nemam pojma, naravno, da ne znam lozinku. Ne znam lozinke, 300 lozinke imam, promenio sam, nemam pojma. Sveća se da mi stariji sin stavio jedno, to se sećam jer je mnogo glupo, znači kada i ringla. Znači, to mi je bila lozinka. A ovo sa sve nešto kao po brojevima, nešto kao sve, hoću da zapamtim, ali nema veze. Zaboravim sutra, već zaboravim. I ona meni napravi tamo kanal, sve izmislimo, mi to u kafiću smo sedeli i da bi nam bilo lakše da zapamtimo sve ono, tačno se setimo, da se setimo gde smo sedeli, kafić kako se zove i kafić preko puta. I to nam je lozinka. Dva kafića, imena spojena. Doviđenja prijatelja. I to smo se zajebavali, sad sutra uzme neko drugi kafić, promeni ime, mi će zaboravimo šifru. Dobro. Ali pošto znam gazdu, pitaću ga kako mu se zvao kafić. I ništa, otvori ona meni to. Znači, nisam razmišljao ja šta ću da lupam, teme. Ja i sad, znači, zapamtite, znači, ja i sad.
svaki moj klip, ja ne smišljam. Evo sad je ovo isplanirano za 10 minuta, 15, da popričam s vama i da vam kažem samo na neke stvari, znači, koje u komentarima. Meni komentari ne interesuju uopšte, znači, baš me briga. Ja odgovorim ljudima samo ono da ih ispoštujem. I ko kapira moj humor? Znači, njemu odgovaram. Ove što ne kapiraju, to ono odgovara, naravno. I svi smo različiti, ja shvatam sve to. Ali ima neke stvari koje ne shvatam uopšte. Samo se vratim na to, znači taj moj drugar je snimio 10 klipova, 10 puta kako išao za Beograd, ovo 10 klipova, imao je, mi smo ga zapratili, nas 4-5 drugara, imao je 5 pratioca i imao je ovaj, pa nas 5 smo pregledali i možda imamo 50 pregleda. I držao jedan kanal, taj držao jedno mesec dana i zatvorio kanal, normalno, šta je. I ništa, otvorim ja to. Prvi par možda vidite, sad imam 300 snimaka imamo. Ali to je sve, znači, u momentu šta vidim. Znači, da li mi mozak tako radi brzo, znači, istog momenta šta vidim, odmah smišljam naslov za to. E sad, komentarisao sam tu, ali neću više komentarišem uopšte šta je parodija. Znači, moj kanal je parodija na ono što novinari izbacuju, lupam, sad pročitamo tamo iz Zadruge, ne znam, Jovana Misica raskinula s Karićem, Karić je raskinuo s njom, našla poruke, našao o njoj poruke, Dalila u diskoteci i tamo vam, znači, sve to već ima, znači, sve ste to već videli, samo što ja pravim parodiju na to, znači, ništa ja, nisam slago, ništa ja, znači, ja ako, recimo, stavim, ne znam, Dalila u diskoteci, znači Dalila inače izbacuje sama, ona dnevno izbaci 100 klipova ili šorceva već na YouTube. Znači ništa ne izmišljam. Sem što stavim smešan naslov, ništa više. Ali, znači, u početku stavim naslov pa se nasmejem, da i vi ukapirate da je smešno. Ko hoće se smešno, u stalnom kome je smešno, kome nije smešno, napiši šta ovde je smešno, ja kažem pa ništa, šta je smešno. Ima neki klipovi koji meni smešni, ja gledam po 10 puta, znači smešno i ne verujem da sam to ja uopšte. Ali jednostavno tako mi mozak radi. Brzo i ćao. I posle toga ja i zaboravim, znači ja sam sad i zaboravio, sad kad mi recimo pošaljete komentar, kad vidim taj klip, ja ga nisam pogledao 3 meseca. Inače, ja 4 meseca ima kako sam otvorio kanal. E sad, ja za 4 meseca imam, to da vam kažem, znači ja lovu ne primam još uvek. Ne zato što ne mogu, nego što uopšte nisam podneo zahtev, znači poslao mail YouTube-u da se monetizuje. A imam pravo, znači potrebno je 1000 pratilaca da imate, ja imam 2700, imam 15.000 sati pregleda, potrebno je 4.000. A imam pregleda 3.200.000. Znači, 3 miliona pregleda imam. Sad, nije to sad nešto kao hvalim se ovo. Ali mislim da je ovo neki nov kanal, nešto ovo. Šta me još iznerviralo? Ne iznerviralo, nego nisam mogao da verujem da ovo. Ima jedan tamo, onako, sedi u sobi, zapazili ste ga, čita vesti. Čita vesti, naočare neke ovako imao, a to se moram kada kažem, Gucci naočare, znači Dalila mi poklonila 9.000 evra, to da znate. Naravno, zezam se, koji za onaj sat od 18.000 evra, ali i o tome ćemo da pričamo isto. E sad, znači, kad sam, gledam šorceve, gledam tamo vesti ovo, ono, i stalno mi izlazi, ja ne pratim ga uopšte, ali mi izađe onaj, nosi naočare ovako, i ovde mu zalepljeno sa hanzaplastom, flaster, šta je ovako naočare zalepljene, kao moja baba Kola, pokojna, imala te naočare, pa, znaš, samo zalepi, gde pukne, ono lepi, znaš, i čita onako, i vidiš mu stalno iz istog ugla, znači vidiš mu zavese, vidiš zamračeno, sve, znaš, ovo. I ja vidim da je dečko psiho, ali boli ga uvo. On čita to i on recimo na izbaci, ja kako pogledam, pre 36 minuta 11.000 pregleda. Aha.
E sad, i on isto, on će zarađuje. Nemojte da mislite da se od YouTube-a zarađuju. Znači, zarađuju baka prase, ja ih i ne znam više, taj neki Janko, Čoda, nemam pojma, preko klinca mogu znam. Klinac, nije ni on klinac, 20 godine. Ali preko njega znam. I, znači, preko YouTube-a ništa, znači, to možda imaš mnogo, znači, mnogo sati, mnogo, neka prase 2 miliona pratioca. Možda mislite, šta, znači, on za jedno veče, još ako uđe u live, mogli ste i da gledate, on zaradi 4000 evra da radi za noć, znači, za noć. A ja i da, ja da radim još 5 godina, ovako svakog dana, po 5 klipova, znači, mogu zaradi možda 20-30 dolara, ono, mesečno, ili 50, ili 100, sve jedno, nije bitno. Ovo radim zato, više me, psihologija me, ljudi zanima. Zašto? Sad ću da vam kažem. Evo, recimo, ja sam na onaj klip Jovana Misica i Stefan Karić kad su raskinuli. To je već bilo objavljeno da su oni raskinuli. I na taj klip jedan kad sam... I posle su napisali da su viđeni Jovana Misica i Bogdan. Viđeni su kao negde ovo, ono, popili kafu. I sad znate već naslove kako stavljaju. Sigurno ima tu nešto između, kriju se ovamo tamo. I izbacio sam 15 sekundi, znači klip, gde se drže za ruke ili već nemam pojma šta već. Ono, ljudi, imam 300.000 pregleda. O kome bre, o kome pričamo mi? Znači, nisam snimio ja Ronalda i Lepu Brenu. I sad da kaže, znaš, ono, pošto ljudi zvezde, znači taj Ronaldo zvezde, ljudi imaju fanove. Znači, ima, koji je fanovi? Fanovi imaju Zdravko Čolić, Lepa Brena, lupam sad Ronaldo, Messi, ovo ono. Pa da se svađaju, znači imate i ono Ronaldo, Messi, ko je bolji, pa se svađaju komentari, milioni komentara vamo tamo. Ali to je već druga stvar. A da vi pišete za neku Jovanu Misicu, čovjek me moli da skinem snimak. Znači, nego molimo te. Pazi, grupa ta od Jovane Misice. Prvo, ne znam ko je. Ja ne gledam Zadrugu, znači, uopšte. Ja samo ono što pogledam, one komentare tamo, kad mi izađe, pregledam šta, na pola ga prekinem. Ali meni one naslovi su mi smiješni. I onda sam ja ukapirao, rekao, ajde se zezam i ja. Ali s mojim naslovom, parodija na njihove naslove. E, to je glavna poenta. Znači, nemoj da se... No, reality je opasna stvar. Znači, to su ozbiljni psiholozi, psihijatri, znači, radili na tome. Ne, ajde oni što uđu unutra, oni uđu unutra za pare. Znači, i da budu poznat, da ga vide sutra u svom selu ili ne znam odakle i ovo ono, da kaže, ju gle, lupam sad, Sanja Grujić vidi Milica Mensurova tamo, da došla iz ne znam odakle i sad svi je znaju. E, znači, svako ima svoj razlog i ja to poštujem, nema veze. Ove emisije, zamislite to, znači, paparaco lop, kao sad, ne znam, lupam, prati, ajde koga da navedem, ajde, ne volim imena da spominjem, ali nije bitno, neku poznatu, poznatu pevačicu, neku Zvezda Granda, i sada on nju ide kao snima, ona kao ne zna da on nju snima. Oni plate, znači plate da ova ide iza nje, op, reklama, ima reklamu, vid, bila na televizoru, eto. Znači, meni to sve smešno, sigurno, ja ne mogu da verujem da Srbija i uopšte Hrvatska, Balkan, Makedonija, Bosna, da ima, znači, više od 20% koji veruju u to. Znači, ja to stvarno ne mogu da verujem. Ali, ispostavlja se da nisam u pravu. Po komentarima ovim, ja kažem, znači, nije to, ja, nisu, komentarišu ruke, imam sigurno jedno hiljadu komentara, nisu njene ruke, nisu njene noge, nisu njeni, jedan napisao, jedna, ali mrtavo, znači, svađa se samo. Ona nikad ne stavlja crveni lak. Pazi ti šta ona zapazila, bre. Znači, a zato imam ljude koji kapiraju zezanje. I onda se sami između sebe, uopšte sa mnom ne komentarišu ništa, nego se sami sa sobom zajebavaju i druže.
ono, kad ti dosad uzmeš TV, šta radiš, ovo uzmeš mobilni, šta radiš? Ajde, čvakaj, dosad. Ili gledaj YouTube, ili gledaj film, ili komentariši uopšte, znači ovo. Pazi, niko u životu, znači nisam prekomentarisao ništa da vidim neki ovo. Sada i sad kažem, ne znam, o bilo kome, šta me briga, pregledam ili samo ga čvaknem i pređem preko njega. Onda imaš ljudi, imaš tračarica, isto, pazi YouTube kanal, znači ima tračarica, isto, čita vesti, izbaci sliku, naš lupan, Filip Car, i sad onako važnu vest, Filip Car je bio sinoć sa društvom, i ne znam, slušali su muziku, i ovaj, jeli su lignje, i sipe, i ajkule, i ne znam, kravlje oči, učiteljsko dugme, torta, znači strašno. Znači, ne pravdam se nikome. To odmah da vam bude jasno. I ti sad, ovaj klip sad izbacujem da bi se nekom pravdao, da bi se izvinjavao, nemam kome, zašto se izvinjavao. Čak mi neki kao će te tuži, ne znam Jovana, nisam slobodno, neka tuži, baš voli. Uzemo advokate, ovaj... Ja ću uzem jedno 15 advokate najbolje. Mogu Tomu Filu da uzmem. Iako ne radi više, ali došao bi zbog mene. Kad bi odgledao dva klipa, on bi došao zbog mene. Da se smijemo bar ovam u sudnici ovo. Kao da me tuži. Zašto me tuži? Što, ja sam objavio da je ona s Bogdanom. Ili da li nije. Kad je već prije toga već neko objavio tamo. I to poznati novinari što rade za ovu najveću kuću televizijsku. Proti koje ništa, opet ništa nema. Znači, čovjek zna da pravi pare, vole ga ovo, ima 3.000 tamo televizijskih kanala svojih, ali mu ver. Znači, treba, čovjek ima nju za pare i jako. E sad, do tebe, da ćeš ti da uzmeš daljinski da prekineš ili nećeš da prekineš. Emisije DNK, pazi DNK, uđe u romsku kuću tamo, kao da li je dete babino, da li je stričevo, da li je dva brata napravila decu, strašno. Strašno, znači. Dede napravio sna i dete. Strašno. Ali kažem, to je sve psihološka igra, znači ljudi komentarišu posle toga, znači jeste to, da li nije, nagađaju u toku emisije, jedva čekaju kraj da ova donese, znaš, kao šatro, znaš, iz laboratorije, kao jeste vaš, ipak jeste vaša beba, ili nije, ili ovo, ono, onda mi moramo da plačemo, znaš, ako nije, ili ako jeste, da budemo radosni, da aj živeli, pripečemo prase, znaš, što dete ipak jeste njegovo i ovo, ono. Gledaj majku, biraj čerku. Pazi to, bre. A sad ću vam kažem i tu foru isto. Gledaj majku, biraj čerku. Ne, lažem, nije to, nego je bilo... Čekaj, zapisao sam ovde, jer toliko ima ovih gluposti. Gledaj majku, biraj čerku. DNK. Aha. Ja, menjam ženu, bre. Menjam ženu. Sedim u kafiću. Znači, i ulazi onaj voditelj. Ko je radio, to nemam pojma. I pita, znači kamerman i ono, ko što rade ove kvizove po gradovima, to isto, znači, ide ono i pita, hoćeš, sedi, sad čekaj pola sata, napravi spisak i onda ti budeš tu i on kao radi kviz s tobom, ovo ono. Znači, nudi za to, menjam ženu, recimo, nudi, pišu tu i kao, ej, hoće neko za 100 evra, kao da napravimo emisiju, znači, sve nam je štaljka. I jedan, nije mi drug, ali se znamo, znam ga, on pristane, bole guvo, još se u crco popio jedno 15 svinjaka, otišao, rekao ženi, žena rekla, verovatno, ajde, nema, bunila se malo, 3,5 sekunde za 100 evra i zdravo djaca. I napraviš one ljudi emisiju, menjam ženu, ona otišla, ne znam, u Suboticu, ovaj došao ovamo, tamo, i za 100 evrića, eto, koliko ljudi, može se kupe za 2 evra, ne za 100 evra. Znači, to sam samo teo da vam kažem, znači, nema potrebe za komentarima, da ljubi, smejte se, znači, svaki moj klip shvatite kao neozbiljan, znači, nikoga ne vređam, niko ništa, znači, sad lupam da Lilin rođen, da nije bilo nikog, recimo, novinari tu sad, oni pišu sve to, čak snimaju bili na rođendan, videli smo mi,
svi da bilo 15 ljudi. E, i sad, šta ja da radim? Nego isto to, samo napišem i izbacujem gluposti. Znači, izbacujem gluposti i naslove i ovo. Onda, sve su ispričali što su mogli, polomim. Polomim ženi stolicu, platim 400 evra plastiku. Znači, sve su ispričali sami o sebi u toj zadruzi. Sve. I ko s kim bio, i ko s kim nije bio. Ko s kim spavao, ko s kim se ljubio, ko s kim, pa majka, ne znam, ovaj bio s njenom majkom i sa njom. I... Znači, sve su se sami otkrivali. I sad, mi sad kao treba nešto se čudimo o njima nešto. Nema potrebe za tim. Ovaj... Šta još jedan da vam kažem, nemam pojma, ja... Aha, jedan mi napisao taj za Jovanu Misicu. Ovaj, mi te svi molimo da skineš taj snimak, kao ovaj, jer taj Bogdan kao ima devojku novu, kao Katarinu Grujić. Pazi, budala, nije se ni raspitao. Žena udata za Gobeljića, fudbalera Zvezde. Znači, čak ni to ne zna. A njega zanima Jovana Misica, znaš. Pošto ona bitna mnogo. Bitna ko ponedeljak je bitna. E. Ali ne samo ona, nego bilo ko. Znači, dođe tu sad i ja izdravim. I ponavljam po stoti put, nemam ništa, znači, ama baš ništa, ni protiv nje, ni protiv nik... Znači, samo su mi smiješni komentari, ono, ti otvoriš tamo klik, op, ovaj čita, stavio za lepio čita. Naslov, haos, katastrofa, Srbija, Srbija poplavljena skroz, kiša u, ne znam, poplavljena Kragujeva, čuda, ovo, ono, ja izađem, pogledam, on pročita, ne znam, palo drvo u Kragujevcu na auto, na peglicu palo. A on napiše katastrofa, treći svjetski rat i ovo. E, to su fore. Znači, to što oni radi. Ali on to stalno radi. Znači, stalno. Ja mu jedino njemu odgovorim, debilu. I ništa više. Znači, zdravo. Samo kaj. Sad ću pišem, jeli, a to što ti to sad to čitaš kad mi to sve već znamo i pročitali smo sa portala, uzmeš ujutru na telefon ili kupi novine, sad će pročitaš. I sad to što mi čitamo, on to kao, znaš, čita kao ono, strašno. Može čitat za slepe, znaš, ko ne može da čita onako, nego mu on da sad kao ono. To je to, u principu, znači, ko hoće da me prati, ko hoće da me gleda, ko hoće da sluša zdrav humor, znači, neka sluša. I hejteri isto, neka gledaju, neka mi kucaju šta hoće, nije bitno uopšte. Ali znači, nemoj da verujete u neke gluposti ovo. Sve je parodija na ono što je već ispričano. Znači, ako ne zna šta je parodija, ima vujaklija, ukucaš, znači, tamo vidiš, ukucaš, može da ukucaš i u telefon. Nađi, pročite šta znači reč parodija i onda će sve da ti bude jasno. Druga stvar, ako shvatiš moj humor, onda će ti bude smešno. Ako ga ne shvatiš, ti misliš da se ja rugam nekome. Znači, da li je Pera, Žika, Mika, nebitno skroz. Ne rugam se nikome. Znači, samo stavljam naslove i klipove, nešto što vidim. Ja mogu sad da uzem i da snimam ovaj list ovde. Razumeš? I da sad, i da napišem što je lep ovaj žut list, ali list zelen, normalno. Ja bi se smejao tamo. Kaže, pogledaj šta stavio, znaš ono. Ali ja ne znam da li vi vidite po meni, da ja dok snimam, znači, po faci mi se vidi da mi je smešao. Znači, mi smešao mi što snimam to. E sad, se bacimo sad malo na zadrugu, ne možemo, sad objasnio sam sve. Ko je shvatio, shvatio, ko se odljutio, odljutio, ko se naljutio, tek nije ni važno uopšte. Zabole me u... Teddy je u Veterniku. Vratili smo ga, znači, odmah sad posle ovog ide klip, da vidite, Sisarčić, Tedijevi. Već porasli, znači nema više sisanje, nema ništa. Jedu, normalno. Jednom sam samo snimio, baš nisam teo svih 8 da ih vadim tamo iz...
iz boksa. E sad, oni kad počinje? To sutra. Sutra. Oni sad u karantinu. Pa ćemo i tu da pravimo neke zajebancije, nešto. Ko s kim bio, šta bio, znaš. Ali opet neću ja da izmišljam tu ko šta bio. Oni se sami otkrivaju. Znači to, e sad samo što ja to na moj način prevedem. To je to, ljudi. Znači, imao sam stvarno potrebu da vam se javim i da objasnim nekima koji hoće uopšte da čuju. Koji neće čuju, naravno, gasi, ovo imaš dugmence ovde, crno jednog gasiš, to i zdravljaci. Za sve ove ostale, znači, idemo još jače, za jebancije kako hoćeš, ujutru, i to sam teo da vam kažem. Ovo, kad sam počeo, znači, kako sam počeo u stvari, tad je počeo rat ovo u Ukrajini. Išao sam kolim, vozio klinice za Beograd na fakultet, nešto, i stanem u radnju, nešto mi je palo na pamet, u sekundi stanem u kinesku radnju, kupim kačket maskirni, ima taj klip tamo. I to mi je bio klip, kao da sam specijalac, znači u Ukrajini, legija stranaca. I onda su mi samo navirale ideje, znači, kako sam stavio tu kapu, znači pretvaram se u specijalca, legije stranaca, mrtav ozbiljan, maskirne majice, ništa mi ne trebalo. Ali u sekundu smislim priču. Tako da možda se vratite tamo na početak negde, u Ukrajine, ja mislim imam 20-ak priloga tu, znači ja sad kad se vratim na on to, ja smijem, meni smiješno što sam ja na mobilu. I tako sam počeo, posle počeo ta zadruga i ovo, i onda kad su počeli te komentari, to sve ovo, ono, onda sam počeo o tome. Jer je aktuelno i onda tere, šta ne, uvijek pričamo o, evo, sutra, uveče, u 9, kad počinje. To će bude Tito kad umro. Znači, niko na ulici. 9 sati, nikog nema, svi gledaju zadrugu. Pričamo i starima, mislim, mlađima. Tito, inače, kad je umro 4. maja, kad je objavljeno, niko, ćao, ulica, zdravo. 3 dana sahrana, nema nigde niko. U 3-5 stojimo mirno, znači nema, desi na ulici 3-5 sirena, mirno. Ali nije to vreme više. Ali ispostavlja se da jeste. Evo, vidjet ćete sutra u 9 sati, pola 10, prođite gradom, znači ako sretnete 5 čoveka u vašoj ulici, ubio me Bog. Aj, centar grada, ovi klinci njih zabole u. Ali ovo, plus 40 i to, znači u u ulici, ako vidite nekog, evo, javite mi, baš bi volao da, ili snimite, snimite pa izbacite. Znači, original, vidjet ćete, ko kad umro Tito, znači, stala zemlja totalno. E, to je to. Ništa, ljubim vas puno, idem da se okupam još jednom. Sve oni što im smešno i što mi pišu ovamo, i mnogo mi je drago, znači, šalju mi ljudi iz Hrvatske, iz Makedonije, iz Slovenije, i ne znam šta, zovu me, dođi, ne znam, evo danas mi je poslala žena, ne znam kako se zove. Nije se predstavljala pod imenom, nego ima nešto, ali ima slika. E, i to, znači, nema sliku, nema ništa, predstavlja se loli, roli, roli, moli, nemam pojma, i onda, znaš, kao pljuje nešto. Alo bre, bata, se stavi sliku, pa nije sramota, šta, šta? Pa iako nisi lep, nije bitno, stavi sliku, šta? Od koga se kriješ, ljubim te, bijat će te, Juri, DB, šta? Znači, smijemo se i dalje. I dalje se smijemo, jer je smeh zdrav, dobar za mozak, bolje da se smijemo nego da plačemo. Ljubim vas puno, ćao. I odmah sad, posle ovog, ide klip iz veternika Sisavčić. Znači, ne sisa više. Jede. Ćao.